A posljednjih nekoliko godina sve popularnije postaje zanimanje freelancera, a sve što vam je potrebno da biste se bavili tim poslom je računar, dobra internet konekcija i poznavanje stranog jezika. O tome kako se postaje freelancer i koliko se može zaraditi od tog posla pričamo sa Tijanom Velimirov koja se upravo bavi ovim poslom. Tijana, dobro jutro i dobro nam došlo u jutarnji program. Dobro jutro, hvala na pozivu. E, ovako, dosta je nepoznanica kada je u pitanju posao freelancera. Mnogi veruju kada smo rekli da ćemo imati tebe za gosta su pitali, a šta je to? Čime se ti ljudi bave? Pa evo da nam ti za početak kažeš šta je to freelancer? Da, pa ovako, mislim, freelancer nije zapravo zanimanje, to je više način obavljanja svakog zanimanja. I to su ljudi koji nemaju, da kažem, neke ugovore za stalno sa svojim poslodavcima i uglavnom biraju strane kompanije, mada mogu da rade i na domaćem tržištu, da rade po nekim određenim ograničenim vremenskim periodima i biraju zapravo šta rade, kad rade, odakle rade, koliko rade. Nekako fleksibilnost je ključna reč u svemu tome. Mi smo u najavi navele šta je ono osnovno što je potrebno da biste se bavili freelancingom, ali to je naravno mnogo više od toga. Kako se počinje? Pa počinje se tako što zapravo vidite da li vam, da kažem, smetaju te neke rigidne strukture u kompanijama i da li vi želite taj neki sporiji rast ili zapravo želite nešto drugo i slobodu u svakom nekom smislu. Dakle, prvo je da odlučite da li vam je ta neka fleksibilnost jako bitna i tada je, da kažem, nekako i ta odluka da želite se baviti freelancom. Međutim, potrebno mi je svakako da znate engleski jezik ukoliko želite da radite za inostrane klijente. I potrebno vam je da znate neke određene veštine. Sad, recimo, ako želite da se bavite dizajnom, treba da znate veštine koje idu u sklop dizajna ili programiranje, isto tako. Zatim, copywriting, da pišete, isto vam je potrebno da znate određene stvari. I osim toga je potrebno da imate jednu veštinu soft skills, što se kaže, da ne odustajete i da verujete u sebe i da prosto ste spremni da se sami snalazite za nalaženje novih klijenata iznova i iznova, što deluje nekad malo onako teško, međutim jeste, nagrada stoji iza toga, a to je da prosto vi zaista određujete kad radite, odakle, dakle možete da radite 4 sata, možete da čuvate dete, možete da radite sa Jamajke, odakle god želite i to je prosto jedan od velikih benefita, a sa druge strane, ono što ljudi dosta često ističu jeste i ta neka viša zarada, jer su vam uglavnom klijenti iz inostranstva, a znate da oni prosto plaćaju više po satu rada, tako da zato je to onako primamljivo za sve ljudi. Dobro, evo da čujemo lični primer Tijane Velimirov. Šta je Tijana završila i kako je uopšte došla na ideju, da li je tražila posao redovno u nekoj kompaniji, firmi i kako je došla na ideju da postane freelancer? Pa ja sam po struci master ekonomiskinja. Je li bilo posla u nekoj banci? Da, ja dok sam, baš u banci, dok sam završavala master, sam dobila preko fonda za Dositeju, pošto sam bila stipendijskinja Dositeje, dobila sam priliku da radim u banci. I meni je to bilo super, svakako, mislim, ono, nisam ni završila fakulteta, već sam dobila priliku da radim. Međutim, kada je prošlo tih nekih 8-9 meseci, odlično sam se pokazala i došao je moment da me zaposle za stalno, kada sam ja dobila mnogo veće obaveze, a mislim plata i nagrade su ostale na istom nivou. I zapravo sam dobila odgovor da ja treba malo da sačekam, da se ne napreduje toliko, da sam ja mlada, što meni nije bilo jasno. Ja sam baš mislila baš da treba budem nagrađena i ja i svi mladi. Mm. Međutim, tada sam upoznala tu, što ja kažem, hijerarhijsku strukturu koja je rigidna. I tada sam ja zapravo odlučila da mislim da mogu bolje i da zaslužujem mnogo više, brži napredak. I eto, saznala sam za freelance platformu i zapravo dala sam otkaz i za samo 3 dana sam našla već prvi posao. I recimo za nekih 2 nedelje sam krenula da zarađujem nedeljno koliko sam u banci mesečno zarađivala, a da ne pričamo o kasnijim mogućnostima napretka, gde sam počela kao neki virtualni asistent, došla do pozicije projektnog menadžera, da bih se posljednje 2-3 godine bavila nekim možda najvišim funkcijama u kompanijama, kao što je business development, znači razvoj biznisa ili upravljanje operacijama i svih departmana u kompaniji i to sve radeći od kuće za tamo neku kompaniju i rukovodeći ljudima od preko 5 članova do 100 članova u kompaniji, a sve od kuće, a oni su rasuti po celom svetu. Obzirom da ti je posao da sediš za računarom i komuniciraš, što kažeš, sa ljudima koji se nalaze negde daleko, da li smatraš taj posao usamljeničkim ipak? Da li ti nedostaju kolege da
da se spremiš da odeš na posao? Da li ti sve to fali? Pa, znate kako, uvek, ja mislim da su mi ljudi malo čudna bića, onako, uvek nam nešto fali. Koliko god nam je nešto, da uvek će nešto da fali. Dakle, može nekada zafali, ali ono što hoću da kažem jeste da uvek imamo izbor da li ćemo da idemo tim putem izgovora ili ćemo da se snađemo. Dakle, u mom slučaju, kada se osjećam usamljenom, prosto odem ili u kafić, u coworking prostor. Hvala Bogu, celo moje društvo se skoro bavi freelance-om. Nađem se s prijateljima, radimo zajedno. Znači, to može da se reši u suštini. Tako je, otputujem negde ili prosto nekad je to zaista... Mislim, neću da kažem, ima momenta kada i meni dođe jao, želim da radim u kancelariji i onda se samo sjetim, a ne, ipak ne. Pomenula si u ovom tvom prethodnom odgovoru te freelance platforme, to me zanima. Koliko tih platformi postoji i koliko su one bezbedne, odnosno ti poslovi koji se nude? Bilo možda negde nekih zloupotreba ili je sve to nekako provereno? Da, platformi ima nebrojeno, ali doslovno. Recimo, svetski najpoznatijih, možda, evo, ogradila bih se na 10. Od toga su Upwork i Freelancer možda najpoznatije, zatim slede Guru, TopTal i neke druge koje su više specijalizovane. Freelancer i Upwork su vam opšte platforme, dakle za niz delatnosti. Nas zanima, evo sad recimo ti, Ena, ja, dobro, iako smo angažovani ovde na televiziji, još pritom i majke male dece, da pomislimo na to da nam u toku dana ostane višak slobodnog vremena, mada teško, ali ajde recimo da se i to desi. Koji poslovi se nude na tim platformama? Da vidimo jesu uklapamo možda. Ovako, bukvalno, jako je teško da vam nabrajam jer bismo ostale ovde do 11 uveče. Ali imam neki programerski poslovi, to je sad nekako najpopularnije. Ima svega. Ima recimo taj neki top 10-u, šta možda je prva čak programiranje, zatim dizajn, projektni menadžment i tako dalje. Ali nekako predrasuda je da su samo to oblasti za freelancere. I nekako ova situacija sa koronom nam pokazuje da zapravo sve delatnosti mogu da se obavljaju online ukoliko vi ne morate da ste fizički prisutni. Sad, vi ne možete emisiju da vodite od kuće, ali imate i neke stvari, možda i može online uključenje ili tako nešto. Ali sve što ne iziskuje vaše fizičko prisustvo, mislim, ja sam se susretala sa građevincima, arhitektama, advokatima, medicinskim radnicima koji rade svoje neke delove online, istraživački rad ili neko savjetovanje itd. Tako da, stvarno, sve šire lepeze i kao što kažem, korona nas je dovela u tu situaciju da se to samo ubrzalo i da pokazuje da svi nekako idu ka tom radu od kuće, gde su to i kompanije uvidele s obzirom na snižene troškove, na olakoću organizacije i svega. A jako je zanimljivo, postoje istraživanja, čini mi se u Finskoj i Švedskoj, da je produktivnost veća kada se radi od kuće, jer nekako raste i to blagostanje i zadovoljstvo ljudi, gde oni mogu da organizuju vreme. E sad, to može da usklizne i u neproduktivnost, sad se zavisi kako smo kao ljudi. Naravno, pogotovo kad u kući imate dvoje male dece koje svake 5 minuta vuku za rukav. Sumnjam da bi bili produktivni, mislim da bi dobila otkaz posle 2 dana. Da, sigurno. Ali opet sve to može da se reguliše. Ja kažem, to je sve na ljudima. Mislim, to ne znači da mi možemo da radimo baš šta hoćemo i da nikad ne radimo. Naravno, mi moramo da imamo tu samodisciplinu, gde vi ako imate dete, vi ćete nekako organizovati da vi imate blok od 2 sata gde vi možete da radite. I ono što je bitno što ste nam rekla, da sami sebi organizujemo vreme, što znači ono što je bitno napomenuti, freelanceri nisu ranoranioci, ili tako? Niko od njih, niko ne ustaje baš u 4 sata, već se uglavnom nekako namešte za neke popodnevne sate. Uglavnom, to je ono što mi biramo. Mislim, meni se dešavalo da radim i u 3 ujutro, ako je klijent iz Amerike ili Australije, zavisi kako se poklopimo, ali zapravo vidiš i, na primjer, ne odgovarati i ti onda dođeš i kažeš svom klijentu, dobro, ja ipak ne želim da radim u tim satima i onda smislite neko drugo rešenje. To je baš fino tako reći. Pa, može neko da vam kaže da ne prihvata, ali ima fleksibilnost. Vaše pravo u svakom slučaju. Da, htjela sam samo da kažem da za sigurnost, bili ste mi to pitali pa sam se sjetila da nisam odgovorila. Da, platforme garantuju sigurnost isplate. Uglavnom, postoji taj neki fond iz kojih oni isplaćuju, ali naravno, mislim, može svugde da se desi, retko preko platformi, jer prosto platforma mora da vam isplati. Ali recimo, ako neki freelancer odluči da siđe sa platforme, što kažemo, i da radi van platforme, samo onako direktno, sa poslodavcem postoji naravno mogućnost da ga neko ne isplati. Zato ja ne savjetujem da se radi van platformi za početak i dok nemate ono neku sigurnu, uspostavljeni poslovni odnos sa klijentom. Ti je nešto samo da popričamo o aktuelnoj priči oko
poreskog statusa freelancera, šta se trenutno dešava, dogovor nije postignut, ali nešto se dešava, je li tako? Tako je, da. Postignut je dogovor do kraja godine, onim izmenama ona dva zakona. Međutim, trenutna situacija je da je oformljena radna grupa za donošenje tog novog zakona i za uređenje ovog pitanja od naredne godine. Ne zna se šta će tu biti dogovoreno. Mislim, ja se iskreno nadam da će to biti dosta povoljnije za freelancere, pošto kako sad stoji, nije zaista stimulisan freelance kao način rada, što je, mislim da je vrlo nepravedno s jedne strane, zato i razumem nezadovoljstvo freelancera, jer zapravo, mislim, kada ogolimo sve te neke priče i kada shvatimo, freelanceri su za neke mini direktne investicije sa strane. Jer država ništa ne ulaže u freelancera, ne daje opremu, freelancer sam se obezbeđuje, a donosi prilive u zemlju. Ne samo što donosi prilive, nego i troši te pare u ovoj državi. Tako da, većina zemalja u okruženju je upravo zbog toga stimulisala freelancere sa nižim poreskim stopama i tako dalje. Tako da, eto, prosto vidjet ćemo, nadam se da će biti povoljnije. Međutim, sa druge strane, sve i da nešto ne bude povoljnije, smatram da ljudi uvek mogu da nađu rešenje. I sad, to je na nama kao pojedincima. Mi možemo da se žalimo na državu, na trenutnu političku vlast, prethodnu, sadašnju, nebitno, buduću, ali mislim da to nije dobar put jer onda sebi odmah uništavamo opcije. Tako i je, sami sebi pravimo put, tako jest. I onda možemo, ono što ja savjetujem jeste da, recimo, ne sviđa nam se iznos poreza koji treba, plaćamo, visoko nam je. Nauči neku novu veštinu, savrši se još malo, i to ti daje odličnu podlogu da ti naplatiš svoj rad više kod inostranog klijenta. A oni Samim su ti ćeš biti u prilici da platiš porez koji država tebe iziskuje. Tijena, hvala puno što ste izdvojila vreme. Evo, nadam se da smo našim gledalcima bar donekle objasnili šta znači freelance. Pa eto, čekamo te neki naredni put u našem jutarnjem programu. Važi, može? Hvala. Hvala puno. Evo, čuli ste već, ako želite da se bavite freelance, znači potrebno vam je računar, dobra internet konekcija i znanje nekog stranog jezika. Znanje stranog jezika i slobodno vreme. Evo, nadamo se da će do kraja godine biti uspostavljen dogovor sa vladom Srbije po pitanju poreza, pa eto, koliko god da je plata i kad platiš taj porez, verujem da ostane dovoljno. Tako je, tako je.